Možda reč slagalica nije najduža u našem jeziku, ali zato istoimeni kviz ima najdužu tradiciju na našim prostorima. Korak po korak i već 20 godina u vašim domovima. Najpopularniji zahvaljujući vama, vernim gledaocima. Gledaocima bih poručila da i dalje nastoje da uživaju u tih 20 minuta koje mi pripremimo. Zaista ih pripremamo rukovodeći se njihovim afinitetima, njihovim potrebama, a evo, kažu da smo pre 2 dana bili najgledaniji u Srbiji. Ovo je slagalica ispred kamere, svakog radnog dana od 19 časova. Ovako izgleda iza kamere. Za nas koji smo stalno angažovani na ovom kvizu, zaista je to jedna pesma, da tako kažem. Svi to radimo sa puno entuzijazma, sa puno ljubavi i iz dana u dan smo sve jači kao ekipa. Za 2 decenije znanje u kvizu pokazalo je nekoliko hiljada takmičara. Međutim, nemaju samo oni omiljene igre. Zato vam tražimo tačan odgovor na pitanje. Koju igru vole voditeljke slagalice? Vreme isteklo! Skočko. Zašto? Pa super je ta neka kombinatorika i to kako može da se vidi šta će biti nadalje, koja je sledeća kombinacija. Ja sam opušteniji od takmičara, što je i normalno, i onda ja to rešavam sa njim, naravno, za sebe. Porodični kviz znanja i zabave kroz svet brojki, slova, pitalica, asocijacija vodio vas je 20 godina. Želja za rođendan Skočku je da nas vodi još najmanje toliko.